Pitala me jedna gledateljka u komentarima, odnosno zamolila me da napravim video o tome i da objasnim kako treba bračni partneri da se ponašaju jedno prema drugom da bi ostvarili najkvalitetniji, najbolji brak ili vezu. Postoji više tipova ličnosti. Nisu svi ljudi isti. Znači različite strukture ličnosti. Neki su u braku slični, neki su malo različiti, sve zavisi. Ali u principu bi trebalo da se slede neke tekovine nekih moralnih načela, moralnih normi, civilizovano ponašanje. Zna se šta je zakonski dozvoljeno, šta nije, šta je nedozvoljeno i šta može da se sankcioniše, kakvo ponašanje, a i postoji neki moralni kodeks. Nemojte znači da radite nešto što ne bi želeli vama da rade drugi. Znači izbegavajte to. Sad, sve ostalo zavisi od tipa ličnosti partnera. Recimo imate jedan primer bračnih partnera gde je muškarac izrazito muževan i dominantan. Ono je klasičan tip braka, recimo klasičan tip para. Muškarac je dominantan, muževan, a žena je ženstvena, nežna. Muškarac voli da dominira i zaštitnički je nastrojen, zaštitnički se ponaša prema ženi, a njena uloga je da bude, čak i ako nije, ali najbolje ako se ona stvarno tako osjeća, da se osjeća nezaštićena, da se osjeća nežna, slaba, i zato i našla muža koji je, ne znam, ako ona malo sitnije građe i fizički gledano, muž je onda obavezno će da traži muža koji je krupan, koji može da je zaštiti i s kojim će imati eventualno dete, s kojim će imati dete koje će biti uravnoteženo, jer ako ona malo niža, sitnija, naći će krupnijeg muža da bi dete ispalo uravnoteženo. I to je jedna verzija braka. I kako bi oni trebalo da se ponašaju? Shodno svojoj prirodi. To je ključno. Ne možemo mi reći šta bi oni trebalo da kažu jedno drugom, kako da se ophode u braku, suprotno svojoj prirodi. To je nemoguće. Oni mogu da se štimaju jedno vreme, da izigravaju neke uloge, ali to im jednostavno nije primereno njihovoj prirodi. Kad ta će njihova priroda da izbije na videlo. Kao što sam rekao na početku, samo se treba držati nekih civilizovanih normi, a ostalo prepustiti svojoj prirodi. Druga varijanta braka je kad se nađu recimo dvoje sličnih, koji su dosta melaholični, mirni, introvertni, koji se nalaze u mnogim oblastima, recimo dvoje intelektualaca koji voli da čitaju knjige, da imaju filozofske rasprave, znate ono kao u filmovima, oboje nose one naočare sa debelim staklima, muž i žena, zajedno gledaju neke filmove, čitaju knjige, pa prepričavaju jedno drugom, pa idu u večernju šetnju, stave ruke na leđa i imaju neke filozofske rasprave, dubinske, i oni su zadovoljni u tom fazonu. I to je njihova priroda, zato su se i našli. I oni će znati da poštuju jedno drugo. Problem je u onim parovima koji su se na brzinu uzeli, a nisu se dobro upoznali. Znači,
imali su neku seksualnu privlačnost, erotsku privlačnost, imali su strast i uzeli su se. I to je držalo jedno vreme, godinu, dve, tri, obično strast traje i kraće, ali ajde, držalo ih to godinu, dve, tri, pa je došlo i dete. Sad, tu možda bude i komplikacija. Možda posle 2-3 godine bi oni shvatili da nisu jedno za drugo, ali u međuvremenu je došlo dete i to dete ih sad veže. I sad to dete je mnogo jača spona, mnogo više ih veže nego što ih razdvajaju one razlike koje su se pojavile naknadno. Tako da zbog deteta će oni da ostanu u braku. Međutim, ti antagonizmi, te razlike kojih oni nisu bili svesni u početku, nisu bili svesni zato što možda su bili mladi i nisu im se te psihološke karakteristike dovoljno razvile. Recimo, mladi su se uzeli, ne znam, sa 19, 20, 21 godinom. Nisu se još ispoljile te njihove karakteristike psihološke. Jer što je čovjek stariji, njegov karakter psihološki postaje sve rigidniji, sve oštriji. Znači, neke osobine se iskristališu i kao recimo crte lica. Kod mlađih ljudi crte lica su zaobljene, zato što imaju kolagena dovoljno u koži, u potkožnom tkivu i onda su onako, face su im zaobljene. Kod starijih ljudi taj kolagen polako splašnjava, koža se tanji i crte lica postaju oštrije. Tako i karakter isto. To možemo uporediti s karakterom. Karakter postaje oštriji. Zašto? Zato što mlade osobe, one se još nisu opredelile šta, kako, kojim putem da idu, još nemaju dovoljno znanja. Zanimaju ih mnoge stvari. Tako da one njihove karakterne crte najbitnije ne mogu lako da se uoče. Kod starijih ljudi oni su već zamoreni malo, nemaju energije za bacanje na raznorazne stvari, nego se isprofilisalo čime su zaokupljeni, šta ih zanima, a time se profiliše i njihov karakter. I tačno se onda vidi ko je kakva ličnost. Posle nekoliko godina ovaj mladi par koji su se uzeli zbog sviđanja, zbog strasti, neko znanje su stekli tokom tog braka, isprofilisali su se njihovi karakteri koje se ispostavilo da su različiti i da se ne uklapaju, da nisu komplementarni, da nisu jedno za drugo. Ali zbog tog deteta su ostali zajedno. Taj antagonizam s godinama raste, oni mogu da se civilizovano ponašaju jedno prema drugom, ali neće neko fino ponašanje, uljudno i da paze to šta će jedno drugom da kažu, neće to uticati na njihova unutrašnja osjećanja. Oni će osjećati antagonizam, odnosno čak i neprijateljstvo prema partneru, zato što će vidjeti da nisu komplementarni, ne slažu se. Oni mogu da budu civilizovani, ali u njima će tinjati nezadovoljstvo, koje će na kraju dovesti ili do nekih velikih svađa, znači neće moći da se više civilizovano ponašaju, neće moći da istrpe nešto, ili će na kraju dovesti do razvoda. Znači, da odgovorim na pitanje konkretno, ova gospođa što je pitala kako se ponašati u braku, nema tu nekog pravila. Zbog nas samih treba da se ponašamo civilizovano. Znači, nema potrebe za nekim svađanjima. Čovek koji pribegne vikanju i svađanju, on znači ne može da reši te stvari na normalan način, nema argumente i onda postaje agresivan. To govori o njemu samom. Znači, nema potrebe za nekim
agresivnim ponašanjem, ali nema potrebe ni da se trpi nešto. Mi od svoje prirode pobeći ne možemo. Prosto je nemoguće da godinama neki partner se prilagođava ovom drugom partneru da glumi neku ulogu koju ovaj drugi partner želi od njega da vidi. Mislim, ima takvih primjera, ali su to jako loši brakovi. Obično žene u nekim patrijarhalnim sredinama glume neku tradicionalnu ulogu potčinjenosti patrijarhalnim superiornim muškarcima. A oni su to videli od svojih očeva, a očevi od svojih očeva i tako dalje, s generacije na generaciju, pogotovo u nekim malo, da kažemo, zaostalijim sredinama. I tu se igraju neke uloge. Ali to je lažno. Ta žena možda uopšte se ne osjeća potčinjeno. A njeno biće nije takvo da ona želi da bude potčinjena i da se sad o njoj neko brine. Možda ona želi sasvim drugačiji život. Ali jednostavno pritisnuta je nekim spoljnim faktorima, recimo najčešće ekonomskim faktorima, nema gde da ode i ne može sama sebe da izdržava, vezana je zbog dece i tako dalje i zbog nekih drugih, recimo, socijalnih razloga, osude okoline i tako dalje ako bi se razvela, i to je sprečava da se razvede. I onda ona trpi. Ona se svom mužu obraća na lep način, kulturan, izigrava neku počinjenu osobu i to njenom mužu godi, ali ona je nesretna. Znači, nije poenta braka da on s polja izgleda gladac, a iznutra jadac. Da s polja ljudi misle da je sve u redu i da je sve super, a čak ni partner da ne zna da ovaj drugi partner, recimo muž, da ne zna da se žena kida iznutra, da je nezadovoljna i da trpi. Zašto bi ona to trpela? A nažalost tako je. Znači, taj odgovor bi bio da se treba ponašati korektno, ali u skladu sa svojom prirodom. Znači, ne smemo svoju prirodu da je zapostavimo, da je skrajnemo, da je guramo po tepih, jer ćemo biti nesretni. Ukoliko ne možemo da ispoljimo svoju prirodu zbog bračnog druga, ukoliko se, znači, ne slažemo, treba da se razvedemo. To je mnogo bolje rešenje, jer bolje dobar razvod nego loš brak. Jer trpljenje je pogubno za zdravlje. Stalno nešto trpimo. Mi možemo da radimo na sebi, da se naviknemo na neke stvari. Možemo da radimo na sebi, da nam ne smeta to što se muž, recimo ženi da ne smeta što se muž ponaša ovako, što pije, što je kabadahija, što se švalera, recimo, ili ne znam šta. To sve žena možda radi na sebi pa da ugugla. Ali nije poenta, mislim, ipak neka granica postoji. Postoji neka granica. Može ona da radi na sebi, da se izdigne na filozofski nivo i da nije bitno ništa. Ali, pazite, to je već neka druga priča. Onda mi nju posmatramo kao jedinku za sebe, koja sebi gradi lično, bez obzira na druge ljude, sebi gradi svoju sreću u svojoj glavi, na tom filozofskom nivou. Ali mi govorimo u kontekstu braka, u korelaciji sa njenim mužem, sa partnerom. Ukoliko se ona osjeća loše dok je s njim i on ne može da se promeni ili neće, ne bi ni ona trebalo da glumi nešto što nije, samo da bi udovoljila njemu. Onda je tu jedno od boljih rešenja dobar razvod. I da onda konačno živi u skladu sa svojom prirodom. To je poenta. Mi možemo sebe naterati, ne naterati, nego izdresirati da nam mnoge stvari ne smetaju.
ali i to mora imati granice, ne možemo uvek popuštati svemu. U mnogim stvarima u kojima bi mnogo više izgubili nego što bi dobili ako bi se borili za neku stvar, što ne možemo baš da lako promenimo, gde bi enormno izgubili energije, a ne bi dobili neke koristi. Tu treba onda da radimo na sebi da nam te stvari ne smetaju. Ali, ako uz neki relativno mali napor možemo nešto da promenimo, onda treba da promenimo, da se mi ne bi mučili. Znači sve zavisi od situacije, nema nekog generalnog rešenja. Ali možemo da kažemo osnovno pravilo da niko ne treba ništa da trpi i da svako treba da živi u skladu sa svojom prirodom. Pa ako se te prirode, karakteri između bračnih partnera, odnosno partnera uopšte, ako se slažu, dobro. Ako se ne slažu, opet dobro. Razvod i gotovo. I to je to. To bi bio neki odgovor na gledateljkino pitanje. Ako vam je bilo zanimljivo, lajkujte video, delite drugima i prijavite se na moj kanal, a mi se vidimo uskoro. Prijatno.